za valjani napredak i zdravlje u mom životu i mojih drugara uopšte je bilo neophodno baviti se redovno sportom. Pošto sam beogradsko dete, redovno smo igrali fudbal, košarku. Kada smo gledali turnire u tenisu, onda bi od betonskih blokova pravili mrežu, igrali bi tenis, igrali smo igre bez granica, pravili smo olimpijadu. Čuo sam i čestitam od srca drugarima, kolegama, poznanicima iz Vladičinog Hana da su izmislili potpuno novu igru. Igra je život. Izmislili su vilbal i siguran sam i jedva čekam da gledam prvenstvo u vilbalu. Želim sve najbolje i iskreno se nadam da ćemo i mi isto biti ponosni na vilbal kao što su neki drugi ponosni na fudbal ili neke druge igre. Srećno!